U najlepšim, najboljim i najluđim godinama možeš da biraš šta ćeš da radiš i kako da se zabavljaš. Ovi mladići i devojki iz Niške administrativno-birotehničke škole sjajno se zabavljaju. Ne u mračnom haostoru, već na reflektorima obasjanoj pozornici. I bio je maj 2007. I bila je to premijera, zlata premijera. 1, 2, 3. Jeli ti? Čiji si ti? Pa sa tvoje sam strane. Iz koje jedinice? Iz jedinice iz fizičkog. Fizikalac, dakle, a? Šta je to ljigavo tu što se vuče iza tebe? Bežimo, ja nisam kao vi, ja volim da čitam. Šta je to ljigavo tu što se vuče iza tebe? Bežimo, ja nisam kao vi, ja volim da čitam. I nije u ovim godinama problem naći društvo za ludovanje. Ali ujediniti se oko ideje, sekcija, predstava, pozorište, gluma, to je, boga mi, za svaku pohvalu. Svako je na svoj način različit, ali eto, našli smo neku povezanost između sebe i to je u stvari suština zašto mi uopšte funkcionišemo. U početku je bilo baš teško, onako, nismo našli ljude, ali kada su oni videli da je to dobro, onda su se zainteresovali i počeli su da... Šta si najviše dopalo u toj glumačkoj priči tvoje? Pa samo iskustvo, da se glumi, da dobijete aplauz, da ste na sceni, da vas gleda, ne znam, preko 100 ljudi, stvarno je to, ne znam, neopisivo iskustvo. Prelep osjećaj, svako treba to da osjeti, stvarno bih poručio. Volim glumu, stvarno volim, ja od malena tu, tako na pozornicama. Zabavljala ukućene, rodbinu na rođendan? Da. S obzirom da sam prva godina, nisam očekivala neku ulogu, profesorka me oduševila, tako da sam i sama bila oduševljena, malo uplašena da li ću uspeti to. Ja volim da se smejem, volim da je ta opuštena atmosfera. I bila su dovoljna samo 3 meseca da dramska sekcija ove škole pripremi amatersku predstavu, komediju na temu večnog rata profesora i đaka. Gospodine diktatore! Diktator? Diktator, direktor, sve je! Možete da mi se obraćate samo na engleskom, inače neću i ne želim da vas razumem. Luzerka. Jatnica. Glupača. You're just a... Dosta! Predstava po meni odlična, prava novih vrcavih šala, metafora i na jedan specifičan način osvetljava odnos između učenika međusobno, profesora i učenika i profesora međusobno. Znači, da kažemo, posmatra celu tu školsku situaciju iz više perspektive. Sve nam je besplatno, a mi nećemo da učimo. Znate šta? Krivi smo, nismo krivi. U ovoj priči ta kritika jedne i druge strane. Kako su deca to osetili, da su i profesori ponekad nervozni. Moram da vas obavezim da su naše tjelesne snage zarobilo zbog vaše nebekovice. Ali da znate, oni su najopasnija vrsta. Inteligentni, a neće da uče. Ko je to bio? Zašto uvek morate da se vređate? Ona mene stalno govori za leđa. Nije istina, ja sam čula šta ti sve pričaš o meni. Sviđa mi se moja svađa sa profesorkom, inače ja volim i u privatnom životu ovako da se svađam. I tako se đački, zapravo đački tribunal, našao na omladinskom festivalu pozorišta u Surdulici. Mi smo ta ekipa što se kapira u pokretu, ratija po kodeksu, matira u potezu. Mi smo ta ekipa sa znanjem u posedu, dogovor u pogledu, dovoljan za odluku. Kad nas emocije nose i kad brige nas lome, to je... Biće mi krivo ako smo došli, a nismo dobili nešto. I naravno, osvojena je nagrada i posle Surdulice đački tribunal je nastavio da živi. Mi smo došli ovde da stvorimo slove, da zapalimo more, sve vas dignemo na noge. Naša misla, ideja, nek zasija kao baklja, svi zajedno sa nama, jer odavde nema nazad. Lepo, aplauzi, putovanja, lepo. Mnogo je lepo, znači otvorili su nam se mnogi putevi, mi sada planiramo gostovanja u Lebanima i u... Dobro. Gde ćemo? U Lebanu. U Lebanu! Znači, gde idemo?
Idemo u Lebanu. U Lebane! Moram što bolji utisak da ostavim, da ne pravim neke greške. Utisak je utisak. Da. A ti jel se trudiš utisak da ostaviš? Ne trudim se utisak da ostavim onako kako glumim, to je to. Imaš i tremu? Pa tu i tamo. Sad ili imaš tremu? Pa malu, ali nije to Kad ništa. imaš veću tremu? Kad si na pozornici i sad kad te snima Čika Miša? Kad sam na pozornici je mnogo veća trema. Kada glumimo, znači uvek dajemo ideju jedan drugome, znači ako ovo nije dobro, ja kažem nije dobro ovo, on meni isto tako kaže, znači prihvatamo jedne druge. Kad pravimo gluposti, onda svi pravimo gluposti? Svi pravimo gluposti, tako da... Ako najviše? Ja. Nisu ni bubalice, ni krebatori, ni kako to sada klinci kažu štreberi, a ponovo su bez predaha vežbali gotovo svakodnevno. I niko se nije žalio i nikom nije bilo dosadno. Kada se najviše smete? Kada najviše? Pa kada recimo Trajković ili Čupić odvale nešto zanimljivo ili pošto super imitiraju. Vi svi pripadnici Haškog tribunala možete da prihvatite samo da mi popušite. Imitiraju tako razne ljude i onda je to pun pogodak. Pa definitivno Trajković i Čupić svojim imitacijama i... Drugarice i drugi delegati, poštovani gosti, gledate Promaju. Čak i kada dođemo neraspoložni za glumu i kad nam je totalno sve mrtvo, ima uvek neko ko će da nas digne. A znaš ko je Tito? Jesi čuo za tog čoveka? Ko je Tito? Da, jesi čuo? Čuo sam. Treba Čikica, živo 90 godina, 88, a? Čuo sam da je bio doživotni predsjednik. I šta još? Bivše SFRJ. Onda čuo sam... Šta još znaš o njemu? Pa priča se da se lepo živjela sad, koliko se živjela lepo. To ste vi stariji da kažete. Zovni su baš toliko materijal. Pa dobro. Godine prolaze nervoznim korakom. Bilo zaljubljivanje. Bilo je. Nešto malo, ali... Ne. E se dopala ona? Jeste. A tebi se dopala ona? Jest. Pa vi ste kao u nekoj ljubavi ili ne? Ne. Pa još uvek ne, ali pregovaram. Ti i ja, dokle ćeš da oklevaš? Nisam se zaljubila, ali sam zato uživala u druženju sa Filipom i sa Čupićem Dušanom. Dajem reč da nema vrata na koje neću zakucati, da nema zemlje u koju neću otići zbog dobrobiti Srbije. Vama je najlakše. Glumac u pokušaju. Pa trudimo se. Pa oni su super ovako autentični u šali što ja volim. Pa te predstave pre svega, to probijanje neko preko škole i tako. Probijanje? Probijanje, da. Ja sam se samo i sebi nasmejala na premijeri kada se profesorka saplela, kako sam ja puštala muziku. Ti što volimo to kad se neko saplete. Ej, profesorka se saplela. Znaš ovu publiku? Znam, to su sve drugari iz škole. Aha. Jel cene oni vi to što radite ili ne? Pa neki cene, neki ne cene. Neki nam i smetaju do duše kad radimo. Šta vi radite? Ništa, nemamo čas, gubimo čas. Znam da sam dramski nadaren, ali vidjet ću. Dobro večer, ja sam I nije bilo nimalo lako napraviti ovu predstavu, jer dobro se zna da primirje dve suprotstavljene strane nije potpisano. Profesori isto nam kažu, uzmi uči, nemoj da glumiš tu, da se praviš da si glumac i tako. Posle Surdulice, Doma vojske u Nišu, ova pozorišna grupa nastupala je još 2 puta. I svaki put bilo je sve bolje. I svaki put aplauzi su bili jači. 1. maja na toj drugoj premijeri ja sam zapravo videla da smo mi iz ničega napravili nešto. Možete pozvati svedoka odbrane. Sudac. Neka pristupi svedok odbrane Sretenka Letenović. Onomad leđa me zaboleše, sva sam se bila ukočila. Gegam, ni da mrdne. Najviše mi se dopala, znači, 3. čin suđenja. Trenutak samo. Dobar dan. Zdravo. Kako ste? Hvala Bogu. Evo. Ovo su mladi glumci iz Niša. Jel' tako? Jeste gledali nekad? Da, ne sjećam. Direktore, oni nam dojaviše da je u školu turena bomba. Čim izađem na scenu dobijem veliki aplauz i Metla, odakle metla? Školska. Napravit će oni u Domu vojske novu predstavu i mora da je gledate. Jel važi? Važi. Dogovoreno. Važi, Ja vas pozdravljam. A kad? Pa bit ćete obavešteni. A kako?
Pa ne bi volao da se završi ovo sve, prvenstveno ovo druženje ne bi volao da se završi, a naravno da bih volao da idemo i dalje. I u školi, i na pozornici, i na keju, i u kafiću, i u diskoteci. Gotovo uvek su zajedno. I lepo im je. I nije tako važno da li će njihov dramski opus dostići umetničke visine. Bitna je suština. Ovi mladi ljudi ne ubijaju vreme. Oni se zabavljaju, nešto lepo rade i stvaraju. Ovi mladići i devojke pronašli su pravi put da postanu ljudi.